udarno. Jutro, poštovani gledalci, sjajni gosti u studiju, ali tema o kojoj ćemo u ovom satu pokrenuti je onako i dalje potpuno aktuelna, zato što se govori o tome da li postoje dokazi i ne postoje dokazi. Naslovna strana dnevnog lista Kurir možda je najbolje da vidimo, pa ćemo zajedno i da je čitamo. Ističe vreme, samo još dva meseca postoji vremena da se podigne optužnica posle nestanka male Danke. Koja su najnovija saznanja? Krv nađena u kolima vodovoda pripada jednom od dvojice osumnjičenih. Istraga nestanka dvogodišnje devojčice iz Bora tapka u mestu. Njeno telo još nije nađeno, a dodatne komplikacije u istragu uneli su i glavni osumnjičeni za ovaj zločin. Četiri meseca su prošla od nestanka. Šta se zna, šta se ne zna. Nova saznanja jeste da krv u kolima, nema krvi devojčice u kolima. Nađena krv samo pripada jednom od dvojice osumnjičenih. Antonela Jelić, dobro jutro. Dobro jutro. Mladen Radulović, šef deska u telegraf.rs. Tako je, dobro jutro. Čitamo šta sad znači? Čitamo i Kurir i Telegraf? Posto, čitamo Telegraf.rs, posle toga se prebaćete na Kurir, a ostale portale po svoje savesti čitate. Je li tako? Tako je. Čekaj, koliko si bio u Kuriru dugo? Pa samo u Kuriru skoro 15 godina, da. 15 godina? Ja znam tebe kad vidim u, ti si meni hodajući Kurir bio od početka, pa ne ozbiljno. Tako da imamo naša fenomenalna saradnja sa međusom. Ali lepo je, lepo, dobro, čovjek mora malo nekad i da promeni, ali lepo je ostati... Dobro je promeniti, naravno... Čovjek u svakom smislu. Tako je, kad je reč o tom internet novinarstvu, znači portali su danas veoma brzi, znači čitaoci nemaju puno vremena da sagledaju sve informacije i naravno treba se odlučiti za portal koji je najbolji. Znači sad si kod Vese. Tako je, nadam se da će to biti u buduće još dugo Telegraf. Naravno, kolegama u Kuriru želim sve najbolje. Svi smo poznajemo i sarađujemo i dalje. Normalno je. I tako i treba i svi ćemo i sarađivati u budućnosti. Gospodin Roskić ovog jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Bivši načelnik, bi i sad advokat. Tako je. E sad, Antonela, ova nova saznanja govore u prilog kome? Pa, to je sad vrlo diskutabilo. Ja se više ništa ne mogu da pohvatam. Svako će iskoristiti to na svoju stranu, posebno kada je reč o sumnjičenima. Činjenica je da je stiglo veštačenje, odnosno rezultati veštačenja te krvi koja je pronađena u automobilu u kojem su se nalazila i osumnjičeni, odnosno Srđan Janković i Dejan Dragijević, pošto je nakon prijave nestanka dvogodišnje devojčice i istrage 17 tih automobila koja su u vremenskom intervalu koji je interesantan policiji, ušlo u Banjsko polje, sva ta kola su, odnosno vozila, pregledana i upravo u tom vozilu službenom je pronađen krv, odnosno tragovi krvi. Sada imamo rezultate da ta krv ne odgovara devojčici, ali odgovara jednom od osumnjičenih. To je upravo rekao advokat oca osumnjičenog Dejana Dragijevića. Ali šta to znači konkretno sad? Ako nemamo krv devojčice, nego pripada jednom od osumnjičenih, šta to onda govori vezano za ovu istragu, prilog istrage? To znači da trenutno ne postoji niti jedan dokaz koji povezuje zapravo sa otmicom male Danke i oni će po svoj prilici, ukoliko se nešto ne promeni vanredno u dosadašnjoj istrazi, morati da budu pušteni da se brane sa slobode za dva meseca po isteku obaveznog zakonskog roka za pokretanje optužnice. Znači, istrazi ostalo još malo vremena. Sećamo se da je to pronalaženje tragova bilo aktualno pre jednog meseca dana. Prvo su pronađene najpre 500 tragova, pa je kasnije na osnovu 400 tragova koje su izolovani i urađena analiza, ispalo je da nema nijednog, da nema, znači, tragova, DNK tragova nestale devojčice. Zatim je to suženo na 100 dokaza, znači još
20% ostalo da se istraži. Sad imamo konkretan, znači, kroz celokupan nalaz da u GPK-u automobila ne postoje tragovi Dan Kilić, što sve menja celokupnu istragu, može da promeni, menja sve okolnosti na dosadašnji tok koji je zapravo bi usmeren na dvojicu sumnjičenih, tako da će istraga biti sveobuhvatna i nadam se da ćemo za 2-3 meseca imati nove momente kada je reč o svim okolnostima nestanka devojčice. Za sada konkretnih tragova nema. Ja bih samo rekla, izvinjam se Jovana, i samo se nadovežem mlađu pre nešto što gospodin Roskić počne da govori. Mi imamo i veštačenje GPS uređaja i službenog vozila i mislim da će to biti od velike koristi. Takođe, kada govorimo o priznanjima, odnosno o negiranju sada izvršenja krivičnog dela, ne možemo zaboraviti da je Dejan Dragijević priznao i opisao do detalja izvršenja ovog krivičnog dela takođe u prisustvu svog advokata, u tužilaštu, tako da je na sudu da odluči koji će iskaz ceniti. Da, e sad, gospodine Roskiću, kada imamo ovakvu situaciju, da li se nameće onda neka, negde iz... jedno, pa mislim, jedna od teorija da je devojčica možda još uvek živa? Pa to je teorija u koju Boga radi bi trebalo da verujemo. Pa evo, ja vidimo naslov strani dnevnog lista Blic. Igor Jurić, 10 godina nakon ubistva ćerke Tijane, kaže Tijana će zauvek biti anđeo čuvar svoje deci. Večno sam zahvalan što sam baš ja njen otac. Ne gubim nadu da je mala Danka Ilić i dalje živa. Kad imamo znači ovakvu situaciju, nameće se to negde kao nešto što ne smemo glasno da izgovorimo. Ali, jel smemo to glasno da izgovorimo? Da, sve su opcije u igri. Pa jeste analiza ovog DNK traga iz krvi, ispostavlja se da pripada jednom od osumnjičenih. Dakle, to je bez značaja za dalje tok istrage. Istine radi, valja uvek imati u vidu da ukoliko optužnica ne bude podignuta u roku od 6 meseci, to ne znači da će se istraga prekinuti. To jedino znači da će osumnjičeni morati biti pušteni da se brane sa slobode, baš onako kako je Antonela saopštila. Zaista je tačno ono što vidimo. Ovog trenutka je možda ključna činjenica to što su osumnjičeni menjali svoj iskaz, dakle, menjali svoju odbranu, na šta su potpuno ovlašćeni u toku celog krivičnog postupka koji se protiv njih vodi. Ali je ovlašćenje suda da proceni kojem će njihovom iskazu, ukoliko je dat pod procesno relevantnim uslovima, dakle, pred organom postupka, to je u ovom slučaju više javno tužilaštvo u Zaječaru, i u prisustvu svoga branioca, čemu će sud, kako se to kaže, pokloniti veru, je zaista na sudu, na slobodnom sudijskom uverenju. Očigledno je da se odbrane menjaju u skladu sa tokom istrage. Dakle, ovog trenutka ne postoji materijalni tragovi. Priznanje koje je dato je povučeno. Drugi osumnjičeni saopštava da nikad u životu nije video malu Danku. Pojavljuju se najrazličitije priče o tome da je devojčica Danka zapravo živa. Obnavljaju se one vizure da je oteta, da su razni ljudi u to uključeni, da se trenutno nalazi u inostranstvu. Čuo sam dakle i nagađanja da se zna u kom je gradu, u Švajcarskoj. Pominju se i iznosi koji su navodno isplaćeni. Sve to ponovo pokreće eventualno pitanje uloge njenih roditelja, svih okolnih ljudi, pa čak i uloge ovde osumnjičenih. Ali se oni ne dovode u vezu sa ubistvom, nego sa svim tim drugim kontemplacijama. Sve su to zapravo razmišljanja bez ikakvog materijalnog osnova. Ja bih samo da dodam da je glavni tužilac iz Zaječara rekao da će optužnica biti podignuta sigurno u predviđenom roku, što znači da tužilaštvo ipak raspolaže sa određenim dokazima. Da li će ona biti potvrđena i kako će se kasnije odvijati suđenje, mi ćemo to videti. Ja ne mislim, svi se mi nadamo i voleli bismo da je devojčica živa, ali znate kako, svi pripadnici policije su u tom trenutku bili na licu mesta i zatvoreni su bili svi izlazi. Rekla sam upravo na početku da 17 vozila koji su
ušli u Bajansko polje u tom vremenskom intervalu od kojih je jedno vozilo, upravo ovo kojim su upravljali i u kojem su se nalazili osumnjičeni i još jedno koji su se vratili istom putanjom. Dakle, mi imamo tu i snimke kamera, imamo upravo i taj GPS, vidjet ćemo šta će to veštačenje pokazati, ali i ranije su se donosile presude, to gospodin Roski zna i bez DNK tragova i nekih dokaza, tako da čim je glavni tužilac rekao da će optužnica biti podignuta, sigurno postoje neki podaci za i dokazi za koje javnost ne mora u ovom trenutku da bude obaveštena. Da, trenutno niko ne zna. Znači, a šta se čeka još od veštačenja? Mi smo čekali sad ove veštačenje. Praktično nema, ima znači, veštačenje GPS uređaja. To on je pokazao da su da je ta... Ne, on je stigao delimično, nije skroz. Da je ta trasa kretanja koja je ono, na samom početku istrage predočena javnosti, da je tačno da oni jesu bili znači, u Banjskom polju toga kobnog dana, da su išli do te deponije, vratili se i to je ono što se zna da je putanja njihova toga dana. Oni su bili na toj putanji koja se poklapa sa ovim iskazom koje je dao Dragijević u sudu. Naravno, on veoma lako može taj iskaz da obori i da kaže da ga je dao pod određenim okolnostima. Pogotovo što još ne znamo da li je u tom trenutku bio njegov branilac po službenoj dužnosti. To je sve, znači, sad situacija koja mu ide u korist, čak mu ide u korist i ovo što kažeš, da su toga dana policajci blokirali ceo kraj, a znamo da postoji teza da je brat pokojni, znači brat osumnjičenog Dragijevića, Dalibor, da je on prebacivo tela kobnog dana, on će naravno pozvati na to da je ceo kraj bio pod potpunom blokadom zatvoren i bio pristup i da nije bilo šanse da tako nešto uradi, tako da to će ići također korist. Ali ima još jedna okolnost. Srđan Janković je učestvovao u potrazi tela, tako da su oni imali informacije gde se nalazi policija i kuda se kreću, što je... Pa mogli su da vide golim okom u čemu je reč. Opet s druge strane, sigurno je, lično ja očekujem potpuno neke nove momente u istrazi koje ćemo tek čuti u toku narednih meseci po do dva. I onda bi tek mogli da budemo, da kažemo, blizu optužnice i blizu nekih konkretnih i pipljivih dokaza. Za sada jednostavno čekamo rasplet. Istraga je naravno intenzivna. Srbija je cela, kažem, podignuta. Javnost je strepi. Znači, i nada se da je devojčica živa. Nažalost, u prilog toj tezi ne postoji za sada nijedan dokaz konkretan da se neko javio da je vidio devojčicu, da je možda kod njega da je zna bilo šta o njenom potencijalnom kretanju. Ono što opet daje i te pesimističke procene, ali naravno mislim da ćemo tokom narednih 5-6 nedelja imati više informacija. Trenutak radosti u porodici ubijene devojčice iz Bora. Mala Danka je dobila brata, zvaće se po patrijarhu Pavlu. Ivan i beba su dobro, sin ima 2 kilograma, potvrdio je za Srpski telegraf Miloš Ilić, otac. Telo deteta još uvek nije nađeno. Majka Ivana kaže što se tiče Dankinog slučaja, apsolutno ne znamo ništa, nemamo nikakvu informaciju. U današnjem dnevnom listu Srpski telegraf, dakle, na naslovnoj strani se nalazi ta vest da se porodila majka male Danke, Ivana. Ivan Ilić je mislim. Jeste, to je vest koju smo juče mogli da čujemo. Danas se nalazi na naslovnim stranama, ali opet kažem i pored toga akcenat je upravo na ovoj istrazi, tako da kao što je rekao i Mladan, mi ćemo vidjeti šta će vreme pokazati. Ja bih samo rekla još jedan detalj, a to je kada govorimo o priznanju krivice pod bilo kakvim okolnostima, da se, pošto legitimno pravo, čuli smo i od gospodina Roskića, da neko menja iskaz. Međutim, ako vas neko natera ili vam kaže da nešto uradite, vi ćete priznati, ali nećete ga do detalja opisati. Tako da je to indikativno i sigurno sam da će sud ceniti to. Mi ćemo dalje pratiti dešavanja, ali jedna stvar, da, zavisi kako će sada sud dalje ceniti i kad kreću suđenje optužnice za... Pa optužnica će biti podignuta u predviđenom roku, očekuje se za nešto manje od 2 meseca, čini mi se. Aha, znači očekuje se... Pri čemu? Tako je. Imajte u vidu da će se optužnica, kako kaže glavni tužilac u Zaječarskom tužilaštvu, podići u ovom roku, ali to suštinski znači da je taj istražni materijal dobio svoju pravu sudsku komponentu, a da je sumnja
podignuta na nivo opravdane sumnje bez koje nema vođenja krivičnog postupka. Zato je jako važno da, dakle, znamo da postoji još nešto sa čim tužilaštvo računa, a što, naravno, nije za javnost. Istrage, tako je. E sada, baš sam se pre neki dan, pripremajući se za ovu našu priču u ovih sat vremena, jer nekako petkom od 15 do 8 do 15 do 9 radimo jedan sinopsis siže svih važnih tema iz Crne hronike u prethodnih 7 dana. Šta se dešava sa slučajem ubijenog MMA borca kojeg su ubili dvojica nekadašnjih fudbalera, je li tako, ispred poznatog kluba na Dorćolu? Dakle, dokle je stigao taj slučaj? Evo vidim biološki tragovi, dokaz protiv ubice MMA borca. Kada će te ubice biti uhvaćeni? Oni još nisu uhvaćeni. Pa oni su u bekstvu i za njima se traga kada bude bilo nekih informacija važnijih. Vasilije Gačević i Marko Daničić. Tako je. Oni su u bekstvu i, kažem, sigurno čim sada polako izlaze te neke informacije, očekuje se s obzirom na to da policija i dalje radi, vrši istragu i, naravno, za njima su raspisane poternice, da ćemo i uskoro i znati nešto više o tome. Pa jeste, mislim, očigledno je ta činjenica da oni su već u bekstvu koliko 4, 5, 6 meseci. To je bilo u januaru, kako se sećamo, tako? Da, kraj januara. Može da okužuje naoko. Gde sam me pročitala da su nešto da li viđeni ili primećeni na Kosovu? Negde sam to pročitala. To se pojavilo kao informacija, ali nikad nije potvrđeno. Nije potvrđeno. Pojavila se teorija tome da su najpre pobjegli u Hrvatsku, da su kasnije produžili ka zapadu. Naravno, za sada nemamo nikakvih zvaničnih potvrda takvih informacija. S druge strane, činjenica je da su oni brzo toga dana napustili Srbiju. Očigledno govori o tome da su oni imali pomagača u određenim strukturama bezbednosti. To jednostavno ne može da se uradi tek tako da im se izgubi svaki trag, jer danas je sve pokriveno kamera. Policija ima opremu poslednje generacije gde jednostavno je vrlo teško da se bilo ko izvuče kao sumnjičeni za najteže krivično delo. Mislim, oni su sada pobjegli, poternica je raspisana. Prilike, ako ne budu uhvaćeni tokom prvih godinu dana, njihov posao skrivanja će biti olakšan. Znači, već je to stavlja, da kažemo, u neko stanje pasive. Onda tek neka intenzivna istraga, znači komunikacija može da ukaže na lokaciju na kojoj se nalaze trenutno. Im to bekstvo ide u prilog, ali ukoliko postoji konkretna volja da se on uhapsi, da se locira, siguran sam da će biti pronađen njihov posao. Ali evo, kada već govorimo o tome, u današnjem dnevnom listu Kurir na strani 10 i 11. Ročište, kaže Blažiću, sude u istoj sudnici kao Zemuncima i oci Amsterdamu. Jako interesantan moment, kaže, u prostoriji Višeg suda u Beogradu, smešteno unutar centralnog zatvora, do sad je suđeno samo visokorizičnim pritvorenicima kako ne bi pobegli, je li tako, Antonela? Tako je, danas se nastavlja suđenje, odnosno pripremno ročište koje je bilo planirano za 23. maj u Višem sudu u Smederevu, ali s obzirom na to da došlo do incidenta čim su se vrata sudnice zatvorila, gde su roditelji i članovi porodice nastradalih napali Uroša Blažića. Iz bezbednostnih razloga Vrhovni sud Srbije je suđenje izmestio u sudnicu okružnog zatvora. Šta je važno? Danas je pripremno ročište i ono je zatvoreno za javnost. Mi danas nećemo moći da uđemo novinari u tu sudnicu, ali ona je smeštena u unutrašnjosti samoj centralnog zatvora i vi da biste došli do nje morate da prođete, čini mi se, tri kontrole. Isto kao i u specijalnom sudu, na samom ulazu ostavljate ličnu kartu, telefon i prolazite taj skener, ali za razliku od specijalnog suda, kao što sam rekla, prolazite te tri kontrole. Postoje prostorije koje su odvojene neprobojnim staklom. Imate prostor, odnosno sudnicu, gde se nalaze optuženi, gde će biti, dakle, Uroš Blažić, ali i njegov otac Radiša Blažić, koji se sumnjiči i on je obuhvaćen optužnicom da je nabavio nelegalno oružje kojim je počinjen taj zločin. Prostor, to je boks za optužene, potom imamo deo gde sedi publika i deo gde će sedeti članovi porodice. Sve je odvojeno tim staklom i ne može se čak ni čuti kako treba između, kamoli da dođe do nekog sukoba. Kao što si rekla, da, to je sudnica koja čini mi se 2009. godine otvorena i jako malo je bilo suđenja u njoj. Dakle, sudilo se Zemuncima, Milošu i Aleksandru Simoviću, Sretku Kaliniću, Joci Amsterdamu, Željku Milovanoviću, ali i još nekim pripadnicima kriminalnih
povezanih klanova, čije imena nisu baš toliko poznata. Željko Milovanović, kojima se tu sudilo, je pokušao da pobegne iz specijalnog suda kada je bio u pritvoru i upravo iz bezbednostnih razloga mu se i sudilo u toj sudnici. Tako da ćemo mi videti kako će se danas odvijati to suđenje. Danas je planirano... Kako će se Blažić ponašati? Pa danas je planiralo samo da se izjasne o krivici i da tužiloštvo i odbrana iznesu i predlože dokaze, pa šta bude usvojeno, kada bude otvoreno za javnost, oni će krenuti u tok, odnosno postupak suđenja i iznositi detaljniju odbranu, odnosno izjašnjavati se o krivici. Pored najnovije veste, evo sad koju vidim, pored tela ubijene majke pronađeno pismo, komšinica strahuje da je ćerka mrtva, nema je već dva dana. Policija i dalje traga za ćerkom, za koju se sumnjiči da je kesom zadavila majku u porodici u stanu na Vračaru. Prema saznanjima sa lica mesta, komšinica koja je dobro poznavala ovu porodicu, kaže da je policija, pored tela nesrećne žene, pronašla i oprošteno pismo koje, po svemu sudeći, ostavila njena ćerka nakon što je počinila isti zločin i pobegla. Kako ističe ova komšinica, već dva dana je naslućivala da se nešto čudno dogodilo u kući i da se desila ova jeziva nesreća. To je I potraga za ćerkom, ali istraga je u toku. Sigurno sam da i mlađa zna neke informacije. Danas ćemo se baviti tom temom. Dva dana, kako je rekla komšinica, nije videla ženu koja ima, čini mi se, 93 godine. Kaže da je ćerka dolazila da šetaju psa, međutim, dva dana ni nju nije videla. Bilo je nešto čudno, pozvala je policiju. Nezvanično je pronađeno to pismo, pa se zato sumnja da je i ćerka izvršila samoubistvo, da je pobegla automobilom. Međutim, to su za sada informacije za koje mi nemamo potvrdu. Bavit ćemo se time, kažem, tokom današnjeg dana nakon ovog suđenja Uroša Blažića, ali sumnja se, s obzirom da je pronađena kesa na ženi koja ima 93 godine, da je ona udavljena. Strašno. O svim detaljima ima i na našem portalu pink.rs u delu Hronike, naravno. Vidjet ćemo o čemu se tu tačno radi. Koji je zapravo razlog davljenja majke? To su obično... Vidite, još jedna porodična... Novac. Većinom je tu novac. Pa da, ili neki zdravstveni problem. Problem, da. Uglavnom se o tome radi. Znate, potrebno je da se u ličnosti jednog čoveka dogodi zaista strahoviti lom da bi posegnuo za ubistvom. A ako je u pitanju majka, kakav je recimo bio slučaj u Hrvatskoj, u Daruvaru skoro, očigledno se radi o nekim poremećenim, dakle, psihološko-psihijatrijskim mehanizmima. Ubistvo, ako je tačno, s obzirom da Antonela zadržava rezervu, dakle, ako je ubijena davljenjem ta majka, to je strahovito surova smrt. To je smrt koja dugo traje. To je 93 godine su godine kad nije teško rastati se s dušom, naročito ako neko primenjuje takvu vrstu prisile i tako dalje. Dakle, krivično delo nasilja u porodici, apsolutno i definitivno kvalifikovano smrću člana porodice, oproštajno pismo zaista može ukazivati na neku suicidnu nameru kod izvršioca, ali je očigledno da ako je to tačno, da onda novac nije motiv, jer ko će ga koristiti kad su oba učesnika u krivičnom događaju lišena života. Da, dobro, pratit ćemo dalje dešavanje, vidjet ćemo šta će se tu dešavati, ali ovo je zaista jezivo, šta god da je u pitanju, jezivo je. Ono što je još važno za ovu nedelju, Antonela, šta bi još mogli da izdvojimo što je negdje obeležilo nedelju iza nas? Pa ono što je obeležilo nedelju za nama jeste takođe i veličanje albanskog teroriste. E, bravo. To sam i stavila upravo kao jednu od tema i za kasnije goste. Da, izašla na društvenim mrežama supruga ovog teroriste koja negde preti da se neće ovako završiti, kao da se planira neka vrsta osvete za smrt njenog muža. Pa tako je. Prvo, oni su
time pokazali i još jednom dokazali mržnju prema srpskom narodu. Dakle, umesto da se stide što je albanski terorista ubio srpskog policajca, oni ga veličaju. Mi smo videli snimke na društvenim mrežama gde dva muškarca na jednom nadvožnjaku kod administrativnog prelaza Merdare razvijaju transparent, odnosno plakat sa likom Fatuna Hajrizija gde piše dve ruke i glava za otadžbinu. Pojedini čak i pripadnici te takozvane policije nose i obeležja sa njegovim likom, ali i gde, kako je ispisano, čist ubica Fatum Hajrizi, dakle oni ga veličaju. Kao što si rekao za njegovu suprugu, ona se uključila u jedne albanske medije gde je, možemo slobodno reći, uputila pretnju srpskom narodu. Znamo da je Fatum Hajrizi albanski terorista, neko ko je bio pripadnik OVK, da je, kako je i sam govorio za društvene mreže, u redove OVK došao sa 15 godina i da je tada počinio prvo ubistvo, bežao je više puta iz zatvora. Ono što je zanimljivo jeste da je otac od njegove supruge, Remzi Šalja, čovek koji je takođe bio pripadnik OVK i koji je ubijao, čak i otimao, dakle vršio je otmice onih Albanaca koji su sarađivali sa Srbima. Ona je objavila jednu sliku na društvenoj mreži, sad dalje Instagram ili Facebook, mislim da je to ovo, ubili su ga Srbije, priča će se nastaviti. Oglasila se žena Fatuna Hajrizi, uputila jezivu poruku: kad vidimo telo, znači da je mrtav. Znaćemo da je mrtav. Da, to je bilo pre nego što je potvrđeno. Sada je potvrđeno da otisci prsti odgovaraju zapravo otiscima osumnjičenog, odnosno Fatuna Hajrizija, i potvrđeno je da je reč o istoj osobi. Međutim, ona je upravo na toj slici rekla, sad parafraziram, ali ubili su ti zeta, volila bi da si tu, neće se ovako završiti. To je samim tim poruka upravo da bi ona volila da se ta mržnja i ubistva Srba nastave, jer oni su zadovoljni samo kada neko iz Srbije nastrada. Da. Gospodine Roskiću, kako vi komentarišete generalno pucača, odnosno ubicu koji se našao na teritoriji Srbije i koji je po eliminisanu akciji policije repucao na našu policiju? Imajući u vidu sve okolnosti tog slučaja... Šta je on tražio ovde? Ono što znamo je da je nakon slobodnog vikenda koji je dobio tokom izdržavanja višegodišnje kazne, čini mi se, u zatvoru kod Vučitrna, ako se ne varam, dakle... 27 godina, da. Da, 23 je odležao i pobegao. Jeste. Dakle, kanalom koji se može tretirati kao uobičajeni kanal ilegalnih migracija je od Preševa do Preševa je nabavio oružje. Ja vam moram reći da bi situacija bila drugačija da je na korišćenom pištolju, ne daj Bože, stajale državne oznake našeg srpskog oružja, jer bi to tražilo otvaranje novih istraga o načinu na koji je pribavio naše oružje, oružje proizvedeno kod nas. Dakle, pištolj sa oznakom UČK, sa druge strane ispisano NACI. Očigledno je dakle da je do Preševa pribavio oružje, teško je verovati da ga, bez obzira na sve činjenice, da ga je imao u zatvoru. Uobičajeni kanal ilegalnih migracija od Preševa do Loznice. Prevozilac je lice koje je angažovano od ovog bračnog para koji je takođe lišen slobode, a supruga, dakle muža, muškarca iz tog Mamić jeste, iz Mladenovca, tu je uhapšena. Tako je, dakle ona je uhapšena tamo. Srbija traži izručenje ovog pomagača, a pominje se i slovenački državljanin srpskog porekla koji je navodno bio organizator. Na korišćenje tih kanala ilegalnih migracija za terorističke i kriminalne svrhe, srpska služba je davno, davno upozoravala. To je vrlo ozbiljna stvar, dakle, koja se ne završava samo na ljudima koji iz razloga očuvanja sobstvenog života iz raznih krajeva sveta idu tim rutama i tim kanalima. Dakle, to se koristi i za transfer kriminalaca, i za transfer terorista, i za transfer novca u terorističke svrhe. To je vrlo ozbiljna stvar. Nažalost, a već sam negde izneo neko svoje viđenje, očigledno je da na svakom frekventnom graničnom prelazu ili na svakom punktu koji je od većeg značaja
mora se uspostaviti dežurstvo interventne policije. Granični policajci niti, slobodan sam da kažem, imaju stručni kapacitet da u sred noći zaustave vozilo, ne znajući pritom ko je u vozilu, niti imaju opremu za to. Dakle, makar po jedna interventna ekipa na svakom graničnom prelazu u ovakvim situacijama, ovo se ne bi završilo smrću da su u pitanju bili obučeni policajci za ovakvu vrstu akcije. Spremni da odgovore za ovakvu vrstu situacije. Pa ja mislim da bi se svakako završilo, zato što... Sleđa, mislim da su pucali ovoga... Ne, zato što su oni u početku sarađivali. Dakle, njih kad su zaustavili Nikola Krasmanović i Vjekoslav Ilić, oni su, Nikola izašao iz automobila, oni su bili nasmijani, i taksista, i Fatun Hajrizi, i onda ga je upitao Nikola da mu da dokumenta, dok je on tražio dokumenta, izvadio pištolj i pucao. Tako da, kogod je bio, uhvatio ga nespremnog i prosto koliko god je neko obučen u tom trenutku, to nije očekivao. Nije očekivao da taj moment. Jeste, ali u slučaju, znači, da se nalazi opasan begunac koji je na određenoj lokaciji, policajci unapred dobiju informacije o tome da je reč o... Što nisu dobili za njega? Nije zabeleženo da je on prešao administrativno. Nije imao krivično delo učinjeno u Srbiji to u toku proteklih nekoliko dana. Znači, u tim slučajima, kad je reč o opasnim beguncima, policajci na terenu dobiju upozorenje da reč o veoma opasnoj osobi i da se postupa sa maksimalnom pažnjom i opreznošću. Nažalost, to upozorenje nije stiglo do patrole koje je bio Nikola Krasmanović, zato što nije jednostavno Faton nije imao ni izvršenja nijednog krivičnog dela tokom proteklih nekoliko dana. Međutim, ali je on vrlo problematičan od svega registrovanja. Krivično što nije podignuta poternica. Naravno, nije registrovan i ulazak njegovog u zemlju. Upravo to sada pitam, zašto nije registrovan ulazak? Da nisu lažni papiri možda bili. Ilegalno je prešao. Ilegalno, jasno. Bilo je bitno da policija, znači, po to u tim graničnim područjima dobije nova ovlašćenja, gde mogu da, kažemo, veoma... po veoma skraćene procedure i potegnu na oružanje. Reč je naravno o trgovini i ljudima i narkoticima, o raznim krivičnim delima i reč je praktično o odnosnom poslu gde su upleteni ljudi koji su debelo u kriminalu tokom poslednjih najmanje 10 godina kada kontrolišu to područje. Tako da jednostavno siguran sam da su već procedure promenjene. Kad je reč o interventnoj jedinici, mislim, siguran sam da je policajac Krasmanović bio tekako obučen zato što je pripadnik žandarmerije. Međutim, jednostavno nisu bili dvojice, nisu očekivali bilo kakav nasrtaj, pogotovo u situaciji kada osoba koja je sumnjičena zaustavlja automobil, sarađuje, znači ne pokazuje nikakve znake. Međutim, reč je o krajnje opasnom ubici koji je bio, znači, ranije izvršilac najtežih krivičnih dela. I moramo da podsjetimo i to da je krajnje indikativna činjenica da je on iz zatvora bežao čak 9 puta, što ukazuje na to da nije reč o klasičnom beguncu, već da je verovatno uz određenu podršku mu bilo omogućeno da ode iz zatvora, da može završiti neki posao. I dobije slobodan vikend. Idemo samo na Milana Raonića, pa se brzo vraćamo u studiju. Imamo još da komentarišemo i generalno i olimpijske igre, pošto izašla je najnovija vest da je Pariz pod opsadom, da je pronađen sumnjiv kofer nadomak parka Prinčeva, prekinut saobraćaj, zaustavljen olimpijski autobus. To je inače naša tema koju sam planirala za nedelju vrlo detaljno, da radimo tu bezbednost olimpijskim igrama, letnim olimpijskim igrama. Idemo samo prvo na Milana Raonića. Pre nekoliko dana dogodila se stravična saobraćajna nezgoda na putu Lajkovac-Skobalj, koji je izazvao 26-godišnji VM. On se mrtav pijan svojim vozilom zakucao u auto kojim je upravljao 44-godišnji muškarac. A da zlo bude još veće, mladić i njegov otac su pokazali potpuno odsustvo empatije i ostavili nesrećnog čoveka da umre u svom autu, ni kriv, ni dužan. Milan je o tome će vrlo detaljno u nastavku. Svima u studiju i svim našim dragim gledalcima. Tako je, prošlog vikenda se dogodila ta stravična nesreća kada je 26-godišnji vozač imao 1,72 promila alkohola u krvi. Zakucao se u vozilo kojim je upravljao 44-godišnji BJ. I dakle, iako vozač koji izazvao saobraćajnu nesreću nije imao gotovo nikakve značajnije povrede, pozvao je svog oca koji je vrlo brzo došao do mesta tragedije
i odvezao svog sina u obližnji dom zdravlja, a nesrećnog čoveka su ostavili, dakle, zaglavljenog u svom vozilu i, nažalost, čovek je preminuo. Sa mnom ovoga jutra profesor Milan Vujanić, predsednik Komiteta za bezbednost saobraćaja. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. Da li je mogla ova situacija da bude malo drugačija, da se pokaže empatija prema nesrećnom čoveku, da mu se pomogne i da on možda danas i bude živ? Moram da vam kažem da je u nauci, a posebno u javnosti, poznat, to na engleskom se kaže golden hour, zlatni sat. Znači, prvi sat od trenutka povređivanja je najvažniji za pomoć onom ko je povređen, ako je teško povređen, da bi preživeo. I upravo ovde imamo priliku da vidimo da u tom prvom, da kažem, vremenskom periodu povređenom nije pružena pomoć. Moram da napomenem da je i u drugim zakonodavstvima sveta, u našem posebno istaknuto, dakle, ako se dogodi saobraćajna nezgoda, pa ne pružite pomoć povređenom, a prolazite tu gde je saobraćajna nezgoda ili učestvujete u saobraćajnoj nezgodi, možete biti kažnjeni do 3 godine zatvora, ako ste mogli njemu pomoći. Ako je trenutna smrt, onda ne. Tako da u ovom slučaju imamo nekoliko stvari, da kažem, kombinovanih, koje su problematične. Prvo, 1.72 je izmjereno nakon nezgode. Da li je bilo u silaznoj ili uzlaznoj putanji? Da li je u vremenu? Šta to znači? To znači da je u vremenu nezgode mogao da ima više od 1.72 ili manje od 1.72. Inače, to je ozbiljna alkoholisanost. Koliko je trebalo da popijemo? Preko 1.2 je baš ozbiljna i onda se tretira, vodi se na trežnje i tako dalje. Treba da popije puno, jer jedna čašica rakije žestoke, ona od 0,05 jeste, od 40, da kažemo, tih gradi, bi mogla da izazove 0,5 promila. Znači, morao bi da popije bar jedno 2 decilitra nekog žestokog pića, grubo procenjujući da bi dotreo na ovu alkoholemiju. Dakle, imamo taj problem alkohola, dakle, alkohol i vožnja, ne nikako. Tu je potencijalno kazna koja? Pa, vidite, kad se dogodi nezgoda sa teškim telesnim povredama ili smrtnim, kazna je od 2 do 12 godina, a u slučaju nepruženja pomoći može biti i 15. To je druga stavka, dakle, nisu pružili pomoć, već su otišli do doma zdravlja, iako povređeni, gotovo da imaju bukvalno neke minimalne povrede, dečko koji je izazvao saobraćajnu nezgodu. Inače, moram da vam kažem da postoje 4 obavezne procedure koje morate izvesti ukoliko se dogodi saobraćajna nezgoda. Prva, da zaštitite to mesto da ne bude sledeća nezgoda zbog toga što stojite tamo gde, recimo, niste lako uočljivi ili tako, i opasni, ili neko leži na kolovozu, može biti pregažen i tako dalje. Druga stavka je da pružite pomoć. Treća stavka, da obavestite policiju i hitnu pomoć. I četvrta stavka, da obezbedite dokaze da može da se analizira nezgoda. I te sve stavke su propisane zakonom, doduše izgleda da ljudi kad polože vozački ispit ne vode računa o tim stavkama. Zaborave. Zaborave, da. Takođe, veštačenjem će biti utvrđeno, ali pretpostavlja se da je mladić koji izazvao nesreću vozio brzinom koja je bila veća od dozvoljene, što takođe može biti još jedna stavka za kaznu. To je okolnost koja utiče na težinu kazne, na delo koje učinite, recimo, prođete kroz crveno. E sad je pitanje i kako ste to uradili, da li ste uradili pod uticajem alkohola, da li ste uradili mnogo velikom brzinom i tako dalje. Znači, to sve okolnosti koje utiču na odmeravanje visine kazne koja, pa kažem vam, ona je u dijapazonu od 2 do 12 godina. Možete zamisliti šta dobije, zašto dobije neko 2 godine, a neko dobije 12. Ovaj koji je dobio 12 je izuzetno otežavajuće okolnosti imao.
Dobro. Za sada je mladić, dakle, kod kuće, nije mu određen pritvor, oduzet mu je pasoš i mora da se javlja svakog ponedeljka policiji, dok naravno ne krene, jel, suđenje. Tako je, na taj način se obezbeđuje. Kad ne postoji opasnost od bekstva, kad postoji opasnost od bekstva, napuštanja ili činjenja ponovnog takvog dela, onda se određuje i pritvor. Možda još nešto za kraj, neki savjet koristan, evo, letnji period, mnoge su proslave i ostalo, ali zaista još jednom apel, alkohol, vožnja, ne nikako. Nikako ta kombinacija, i ako već idete na neku proslavu i znate da ćete popiti, uzmite taksi, to danas nije skupo i sigurno ćete izbeći. Čak i kad niste odgovorni, a učestvujete u nezgodi, imate alkohol, imat ćete ogromne komplikacije kasnije, jer je sama vožnja u alkoholisanom stanju kažnjiva, bez obzira da ne napravite nikakvu posledicu. A šta kažete za one safe drivere? Za te safe drivere ja sam to koristio 2-3 puta. To je izuzetno dobar servis koji je uveden, pametno je neko smislio, jer je to najbezbedniji način da i vas i vozilo doveze do kuće i nemate nikakav problem. Dobro. I gde najčešće grešimo u letnjem periodu kada su saobraćajne nezgode u pitanju? Šta je najčešći uzrok? Da li alkohol, da li brzina, da li umor ako idemo na neke duže destinacije? Najčešći uzroci su baš ovo što ste poslednje naveli, pošto se leti vozi mnogo više i mnogo duže, a uslovi za vožnju nisu povoljni. Znači, za vožnju nije dobra ni visoka temperatura, ni niska temperatura, nego baš normalna neka temperatura. Znači, kao danas, na primjer. Da. Znači, vožnja automobila leti. Najčešće je kombinovana sa velikom brzinom i to je u stvari, brzina nikad nije uzrok, ali ona jako doprinosi da greška koju napravite postaje saobraćajna nezgoda. Hvala vam, profesore, na ovom razgovoru i savetima. Dakle, oprez i bezbednost u saobraćaju se podrazumevaju i naglašavamo i u ovom javljanju. Jovana, toliko od mene i mog sagovornika u ovom javljanju. Hvala Milane puno. Da, imat ćemo tokom vikenda još jedan neverovatan slučaj saobraćajne nesreće gde je dečko mlad, 26 godina, izgubio život. Izgubio je život tako što ovaj drugi koji ga je mrtav pijan, koji se zakuca u njega, nije mu pomogao. Dečko je faktički živ gore u automobilu i što je još gora situacija, njemu je u pomoć, dakle, ovome što je bio pijan i što se zakucao, pritrčao mu je otac koji je inače i profesor i namerno nisu zvali policiju i dečko živi zgore u autu. To je neverovatna jedna priča. Imaćemo rođenog brata poginulog mladića u studiju za koji dan. Tako da svašta se događa. Ja stvarno ne mogu da razumem ljude koji zaborave da su ljudi, koji se ponašaju kao zveri, kao neljudi. Šta god da se desi u životu. U životu je sve moguće da se desi. Ja nisam onaj tip da se zgražavam na televiziji kada vidim i da neko pogreši, da napravi grešku i kako god. Sve u životu je za čoveka i sve čoveku može da se desi. Bitno je samo da čovek nima pokvarenu nameru kada mu se nešto dogodi. Ali jednostavno mi moramo da budemo, da imamo svest odgovornosti. Šta god da se desi, mi moramo da odgovaramo za to što se desilo, ali ne smemo ni da osuđujemo, ali tako? Ali neka ljudskost mora da postoji. Ako se i desi nešto strašno, jer saobraćaj ne predvidi, svakome od nas može da se desi da vozimo automobil i da nam izleti pešak. Ste vi svesni toga? Mislim, koliko ste samo slučajeva imali. Svakome, bukvalno svakome od nas. Tako da ljudi koji, idem sad u neku drugu krajnost, znam zašto to radim, ali kada osuđuju ljudi, treba dobro da vode računa da su te osude uvek dvostrane i kako sudiš, tako će se i tebi sutra suditi. Znači, čovek uvek mora da vodi računa o tome i da nikada sebe ne stavlja u neku ulogu sudije, jer nikada ne znaš šta će tebi sutra da se dogodi kad izađeš iz ovog studija. Posebno
je saobraćaj opasan u tom kontekstu. Da ti kažem da u konkretnom slučaju u kome pričaš veoma detaljno izveštava Telegraf RS i mi smo juče postavili pitanje na koji način je... I znaš o kom slučaju pričam? Naravno, znači... Čovek koji su učinili nekoliko krivičnih dela, znači izazvali tešku saobraćajnu nesreću pod velikim dejstvom ogromnih količina alkohola, ostavili čoveka živog da umre u automobilu, praktično ne kao neljudi je blaga reč na to, znači pomoći ćete bilo, životinje ćete pomoći da preživi, kamo je čovjeku koji umire u kolima, a vi napuštate lične mjeste i bežite misleći da bi se izvukli od sankcije koje vam sledi. I opet da se vratimo na tu konkretnu priču, on je praktično pušten na kućni pritvor, znači za praktično jedno ubistvo čoveka koji je ostavljen da umre. Jednostavno to sud nije našao za shodno da zapravo odredi pritvor i koji je učinjen po veoma teškim okolnostima u nasilničkoj vožnji, pri verovatno velikoj brzini i kršenje tog zakona, nepomaganje čoveku koji je zadobio teške telesne povrede. Mi smo se juče pitali o tome da li je moguće da taj čovek još na kućnom pritvoru. Da, kaže, to je neljudski. Ostavili su čoveka da umire u kolima, da su mu odmah pomogli, možda bi preživeo. Ovako je čekao vatrogasce koji su morali da ga vade iz kola u kojem je bio zaglavljen, na sve vreme imao teško unutrašnje krvarenje. Za telegraf.rs rekao je sve dok ove užasne tragedije. Ali ovde je priča neverovatna zato što je njemu pritekao u pomoć otac koji je profesor, koji sutra treba da uči tu decu nekoj empatiji. I nekom odnosu, vaspitanju. Tako je, humanosti, dobroti, svemu što se nameće logičnim razmišljenjem, nekim zdravom logikom. S druge strane, može se reći da je vozač alkotestiran i da je imao 1,60-70 promila krvi, ali to je alkotestiranje urađeno, mislim, bar 2 sata kasnije. Ko zna koliko imao, misliš? Tako da je imao minimum 3 promila u trenutku izazivanja nesreće. Tako da su informacije koje se pojavljaju po našim medijima kada se naknadno alkotestiraju ljudi, pa se kaže da je urađen test po dolazku policije kod kuće i to se objavljuju, mislim, ti podaci se objavljuju zvanično. To je jedna suluda stvar jer znamo da procenat alkohola u krvi drastično pada po prestanku konzumiranja opijata, alkohola. Na to što, mislim, 2 sata kasnije raditi alkotest je potpuno besmisleno. Veštaci imaju mehanizme i tablice, dakle čitava naučna metodologija je u pitanju i mogu rekonstruisati nivo alkoholisanosti u momentu izvršenja određenog krivičnog dela ili u momentu kad se neki događaj odigrava. Ono što je začuđujuće, zaista, prisustvo alkohola u krvi u saobraćajnoj nesreći ovog tipa uz krivično delo nepružanje pomoći, dakle, čitav sticaj krivičnih dela, ima karakter umišljenog krivičnog dela. Pijani vozač je bio dužan da zna da će alkohol umanjiti njegove vozačke sposobnosti, čime direktno dovodi u opasnost i tako dalje i tako dalje. Prema tome, to što nije određen pritvor je zaista začuđujuće. To se u praksi retko dogodi. Naravno, mislim, automobil je praktično svaki automobil težak od minimum tonu 200-300 kg do uglavnom 2 tone i predstavlja strahovito opasno oružje ukoliko se ne koristi prema pravilima bezbednosti koje su naravno propisane i upravo zbog toga je pitanje da li taj zakon mora da se promeni u zapadnim državama ukoliko na nasilnički način izazovete nesreću sa smrtnim ishodom i tekako može da možete biti optuženi za klasično ubistvo i da podležete sa svim sankcijama koje su za to najteže krivično delo predviđene. Tako da opet neki apel u saobraćaju da ljudi se pre svega drže ograničenja, naročito u naseljenim mestima gde cirkulišu pešaci, znači veliki broj ljudi, je na krajnje, znači opet opomena za sve da se malo uzdrže stiskanja noge na gasu. I s druge strane, najviše se prema podacima gine četvrtkom i petkom, znači danima vikenda. Četvrtak i subota večer su najkritičniji periodi. Jednostavno, tad je ta situacija kada ljudi najviše konzumiraju alkohol u tom zenitu, u vršnom terminu i tada se, nažalost, dešavaju velike tragedije, tako da opet opomena kako god sedne u auto i
svesno ugrožava svoju tuđu bezbednost, treba malo da strgne i da ima, znači, u glavi svest o tome šta možda mu se dogodi, naročito što i, nažalost, imamo toliki broj upozorenja tokom poslednjih nekoliko godina da jednostavno ljudi moraju da vode računa o sebi, da podignu nogu s gasa i, naravno, o drugima. Da, evo, mi smo upravo o tome sada govorili. Da, to je poenta u sramnom rešenju, koje sudija dao pijenom vozaču, to jest doneo, koje pijenom vozaču koji usmrtio Branislava. To je neverovatno, dakle, da na takav način odluči sud. Pa ima sve elemente da odredi pritvor, znači... Sa 1,72 promila. Koji utiču na tu nasilničku vožnju, što je najgori prekršaj u saobraćaju, gde je predviđena kazna zatvora do čak 90 dana, naravno za ogromnu novčanu kaznu. Sad sa smrtnim ishodom, jednostavno, to da ne pričamo o kakvom je teškom krivičnom delu reči, opet i sutra da ga stavi u pritvor, opet pitanje šta će biti kasnije na tom suđenju, da će da se to, znači da se preokrenu dokazi, ali nažalost korišćenje automobila na ovakav način je bukvalno ubistvo sa umišljajem i jednostavno treba da se tu radikalno promeni zakon kad je reč o tom, kažemo, teškom krivičnom delu. Ako već neko vozi pijan, jednostavno treba da ima svest o tome da je auto, znači mašina za obijanje, u takvim okolnostima da ono što treba pre svega da uradi, da digne nogu sa gasa i da vozi... Ključno pitanje koje je ovoj instituciji postavio telegrafa, nije dobio odgovor, jeste zašto pijanom vozaču koji je izazvao tešku nesreću sa smrtnim ishodom, koji je napustio mesto nesreće, koji nije pomogao povređenom, nije određen pritvor, već je nagrađen sa najlabavijim merama u istoriji sudske prakse. Pitamo se kakva se poruka šalje javnosti u Srbiji. Isti taj bahati mladić može da utiče na svedoke i da ponovi krivično delo. Tako je. Znači, telegraf će danas izveštavati o tom slučaju. Jednostavno, očekujemo objašnjenje pre svega od suda kojim su se to zakonom poslužili kada su odlučili da do ovoga osumnjičenog za, kažemo, teško ubistvo u saobraćaju ga... Ali vidim da se vi detaljno bavite tom temom, ali da niste dobili detaljne odgovore zašto je sudija baš ovako, gospodine Roskiću, odlučio. To je začuđujuće, zaista. Je li ovo začuđujuće? Kao advokat, mi kažete. To se inače ne događa. Da. Pa pazite, od uklanjanja dokaza, uticanja na svedoke, iskreće vam pažnju ovakve stvari, ovakve nesreće, uznemiravaju javnost. Dakle, ako znate da je neko pod uticajem alkohola izazvao tešku saobraćajnu nesreću, u pitanju je teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. Pa znate da je napustio lice mesta, to je drugo delo koje ide u sticaju. Pa znate da je otac pružio pomoć kako bi... Ovo je strašno. Dakle, prosto je neverovatno. Znači, jedina, ovako bez na prvu loptu što kažu, jedinu ukoliko je sve priznao... Ali vidiš, ovakve stvari prođu ispod radara, da ne obratimo mi pažnju, prođu ispod radara, a onda kad se desi zaista iz nehata neka saobraćajna nesreća, gde se zaista bez ikakvog umišljaja namere, loše namere, desi da, ne daj Bože, neko nastrada, da pešak nastrada u saobraćaju, kada izleti vozaču, vozač ne uspe da ukoči, onda se taj vozač stavlja na stub srama, etiketira da je demon, da je monstrum, a ovakve stvari gde imamo evidentno da je bio M pijan, M se zakucao, M došao ćale, odnosno otac, M, svi oni zajedno nisu pružili pomoć čoveku koji gori u automobilu. Pa ja bi zecu, ja bi život otišla da spasem, a kamoli čoveka. Kaže se najosnovni princip, ono fundamentalni princip pravnog poretka, gde je za učinjenu sankciju, kao učinjeno delo predviđena sankcija, kao što kaže gospodin Roskić, javnost je tekako uznemirena i imamo epilog da... Ne znam zašto ovako sud na ubu to odlučio. Ja se nisam bavila ovim slučajem, ali... Pričat ćemo svemu. U nastavku emisije Žene ruše Trumpa. Da li ga ruše? Klopka demokrata za Trumpa u nastavku programa. Trump tvrdi, Obama je spestio Bajdenu. A za sve to vreme Kimberly Chittle podnosi ostavku, priznaje sve nesavršenosti Secret Service-a, odnosno tajne službe, u nastavku programa vrlo detaljno.